da sam već neke gradove i video da su pod vodom, no nebitno. Biće zaista poplave i pojavit će se nova zarazna bolest na jesen. Odnosno, to je već tu, ali samo što neće biti nikakvih zatvaranja. Miloše, ono što smo pričali, da će sljedeća godina biti najgora godina od Drugog svjetskog rata. Znači, najgora godina od Drugog svjetskog rata, godina velikih krvoprolića, godina u kojoj pšenica neće rađati. Zapamtite dobro vi koji planirate i zapišite to. Sljedeće godine pšenica neće rađati. A ne samo Evropu će gađati. I sljedeća godina, ono što je jako važno reći, da će ceo istok biti u plamenu. Reality show programi ovdje, što će izazvati veliki bes u narodu, i ovakav sistem u Srbiji može trajati maksimalno, hoćete da čujete do kada? Naravno. Do 25. marta sljedećeg primetio te neke sposobnosti kod sebe, koje sam sakrivao nakon operacija. Poštovani i dragi gledalci, moje ime je Miloš Živković Profa. Vi gledate kanal Profa Podcast i zamolit ću vas da kliknete na dugme subscribe na kanale Profa Podcast i Profa Podcast 2 da biste vidjeli ovakve i slične emisije. Moj današnji gost je možda neočekivano za moju publiku, ali počasni je član reda San Giovanni di Dio, jezuitski red, i to je jedan običan čovjek koji se bavio astrologijom, a sada se ne bavi njome, ajde da kažemo profesionalno se ne bavi, ali je ona sastavni deo njegovog života. Milika ne radi sa ljudima, tako da nemojte mu se javljati jer ćete ga džabe zvati. Moj današnji gost, kao što rekoh, je Milika Kaljević. Drago mi je da se čujemo i vidimo, Milika, i dobro mi daš. Na ovako lepoj najavi. Hvala tebi na gostovanju. Ja sam siguran da će ovo biti jedan od neobičnijih i jedan od, ajde kažemo, najonako univerzalnih intervjua. Milika, šta nam možeš reći? Aj prvo nešto o sebi, o svom životu, a onda kako si to ušao u astrologiju, čime se sada baviš i šta nam možeš reći o vremenu, kako misliš da nas iščekuje? Sjajne oblasti, pogotovo ova druga, šta nas čeka. Kao što si me predstavio, bavio sam se astrologijom zato što je to, mogu slobodno da kažem, jedina nauka o ljudskoj duši. Mnogi će reći psihologija zbog onoga psiha, jer psiha prevedeno sa grčkog znači duša, ali psihologija nije nauka o ljudskoj duši zato što nema hipotezu ljudske duše i samim tim ne može biti ni empirijska, ni ontološka nauka o ljudskoj duši. Zapravo prava ta nauka je astrologija, koja je, da kažemo, majka svih današnjih religija i današnje nauke. I ona je zapravo koren iz koga je niklo stablo i nauke i svih politeističkih religija koje su više božačke, dualističke, a abrahamske religije, judaizam, hrišćanstvo i islam. I one su čak sve svoje simbolike, svoje obrede, svoje
da kažemo prostim jezikom, svoju magiju preuzele od astrologije, mada su Jevreji to upakovali kao kabalu. Kabala je zapravo učenje o sefirotskom stablu, odnosno o anđelskim hijerarhijama. A vrlo dobro znamo da je to kod Jevreja došlo dok su bili u babilonskom ropstvu. Pre toga zapravo iz zoroastrizma, koji je po meni negde najčistija religija, a astrologija, nju ne možemo definisati ni kao nauku, ni kao religiju, zato što je ona i jedno i drugo. Postoje delovi astrologije koji se mogu empirijski dokazati, postoje delovi koji ne. Da li je astrologija dovoljna čovjeku? Nije. Da li je vera sola fide suffici dei? Da li je vera dovoljna? Ni vera nije dovoljna. Tako da neki balans između vere i znanja. A na koncu treba ipak reći šta je vera. Jer u Srbiji u svim emisijama svi se tako gađaju terminima, a ne znaju pravo značenje tih termina. Šta je vera? Vera ne može biti prava ili kriva. To sam već govorio. Vera može biti kao stanje duboke iskrenosti prema samome sebi. Štetna ili korisna. A religija znači religijo povezati se sa. Ovo što imamo danas su verski sistemi, odnosno sistemi koji su potkrepljeni dogmama, a znamo da su dogme zapravo istine koje se ne smeju proveravati. I znamo da tamo gde vlada strah, da tamo ne može biti prave vere, jer prava vera ne sme da bude nikakva dogma, niti strah od bilo čega, nego stanje duboke iskrenosti prema samome sebi, a samim tim i prema Bogu. Što se mene lično tiče, moj neki životni put, kao mali sam primetio te neke sposobnosti kod sebe, koje sam sakrivao nakon operacija koje sam imao. I eto, neuropsihijatar me spasio od... Zato što sam kod ljudi koji imaju neki problem video crnu mrlju na telu. I onda su tako, neka deca su se žalila mojim roditeljima. Ja sam kao dete zbog toga bio sankcionisan. Sve dok me psihijatrica nije pitala, dobro, da li vidiš neku crnu mrlju na meni? Ja mislim da je ona i dan danas živa i da može to potvrditi. Ja sam rekao da vidim na levoj dojci. I ona je onda rekla moje majci, vaše dete zdravo. Ja sam operisala kancer na levoj dojci. I to je tada tako počelo, naravno, mimo ovoga sviram 11 instrumenata, profesionalno klavir i harmoniku. Završio sam i muzičku školu i proučavao etnomuzikologiju. Naravno i teologiju, ali jedina mi je astrologija dala odgovore na ona tri najveća pitanja. Ko sam ja, odakle dolazim i kuda idem? A to bi, tu bi sad napravio paralelu sa Mark Twainom, kojeg su pitali, gospodine Twain, recite nam dva najvažnija trenutka. Pa kaže, to je onaj kada sam došao na ovaj svet, a kaže, a drugi? A kaže, kada sam saznao zbog čega. Naravno, čovjek je po svim arhetipovima i homo religiosus i homo faber, ali jedan od najlepših arhetipova homo viator, čovjek putnik. Tako
Čovek je i religiozno biće. Čovek mora u nešto da veruje. Ali vera, kada pređe u, da kažem, neke rigidne dogme, ona je veoma štetna. Za što je opet Jung dao odgovor za ljudsku dušu. A mi i svi teolozi najveću grešku prave kada o ljudskoj duši govore u drugom licu, moja duša. A duša, koju je najbolje Njegoš opisao u svome delu Luča, mikrokozma, što znači svetlost mikrokosmosa, to je zapravo ljudska duša, to je besmrtno i istinsko ja. To sam ja, to si ti. Ja i ti dolazimo na ovaj svet, jel tako? Ne dolazimo sa imenom i prezimenom, sa obrazovanjem, sa ne znam, titulama i tako dalje. Kroz majčinu, matericu koja je zapravo aerodrom za ljudsku dušu. I to je najveća alhemija života. I gledajte to čudo. Dolazi duša, dobija svoj fizički oblik i kada se rađa, mi to zovemo doživljava stelarno krštenje, kada ugleda svetlost dana. Zato se taj trenutak uzima za izradu, na primjer, natalnih karti. A zašto mesto rođenja? Pa često astrologi zameraju, to čujem u zadnje vreme, da mnogi astrolozi govore kako je zemlja ravna ploča, što je skandalozno. Znamo da su svi naučnici koji su, na primjer, Giordano Bruno, pa Galileo Galilei se bavio astrologijom, ali tada su astrologija i astronomija bile jedno. Dok se astronomija bavi mehanikom neba, astrologija se bavi duhovnošću neba. To isto možemo preslikati na mikrokosmički plan. Otvorimo ljudsku lobanju. Mi ćemo pod tim elektronskim mikroskopom videti razna jedinjenja, ganglije, ali mi nikad nećemo moći da vidimo o čemu taj čovjek sanja, šta on misli. Nećemo da moći da vidimo njegove misli. I tu je zapravo smeštena epifiza, ja ne znam kako se to ovde kaže, pinealna žlezda, koja je ono treće oko, što je dobilo jako negativnu konotaciju zbog možda nekih pojava u srpskom društvu. To treće oko je ono oko sa kojima mi gledamo slike svojih snova kada su nam dva telesna oka zatvorena. Dakle, to je epifiza. Ili ono Horusovo oko, ili kako hoćete. I meni je zapravo astrologija dala te odgovore još u srednjoškolskim danima, mada sam ja veoma rano počeo da proučavam astrologiju, tada nisam razumeo, jer što jedan kaže nije isto znati i razumeti. Mogu ja naučiti definicije na pamet, ali to ne znači da ću ja to razumeti. Što taj sistem je, nažalost, i u našim školama, da djeca treba da uče definicije, a da ne treba da razume šta je fotosinteza ili nešto slično. O tome se radi. Ukratko, meni i moj najbolji drug školski, ja sam inače kršteni pravoslavac. Ja nisam menjao svoju veru. Niti mi je to iko tražio, niti sam ljubio ruku rimskom papi. Za razliku od nekih, neću sad spominjati. Neka oni koji slušaju pokušaju da se sete ko je ljubio ruku
rimskom papi, eto ja koji nisam nešto aktivan u pravoslavnoj crkvi, a mnogo smo sarađivali. Ja nisam nikada poljubio ruku rimskom papi, možda je to nešto, taj neki gen iz Crne Gore proradio da ono, mi ne ljubimo lance, ali jednostavno, ja mislim da je naš problem ovdje generalno taj što nam je autoritet istina, umjesto istina. Da nam bude jedini mogući autoritet i vidio sam da se velika rimokatolička crkva toga dosjetila, a da pravoslavna crkva radi ono što je nekada radila rimokatolička crkva što se tiče financija. Dakle, od manastira Tumane i tako dalje, manastir Tumane su državni projekat. Ja poštujem svačiju veru, ali se držim one istine da moja sloboda prestaje tamo gdje počinje sloboda drugoga čovjeka. Ja se držim toga i tako živim. Da. E sad, volio bih te pitati vezano za tvoje predavanje za koje si mi rekao da ćeš imati uskoro, demonologija i psihologija, volio bih da na nešto o tome kažeš, ali pre nego što krenemo na to, samo me zanima kada si bio dete, kada si video te crne mrlje. Da li si ti to video kao što čovjek vidi sliku ili si ti to ipak negde osetio kao što čovjek nešto predosjeti? Pa slike i predosjećaji su vezani. To ide jedno sa drugim. I kod mene je bilo tako. Samo što sam ja to mnogo kasnije pokušao racionalno da objasnim naučno. Međutim, ipak se ne može baš, pa ni sama astrologija, oni će tamo reći, dobro, ta planeta deluje, objasnite nam mehanizam uzroka i posljedice. Koja sila? Elektromagnetna? Nije. Gravitaciona? Nije. Nuklearna slaba jaka? Nije. To su samo četiri sile zvanična fizika poznaje. Čekajte, koja to sila pokreće ljudsko srce koje je perpetuum mobile? Ljudsko srce je perpetuum mobile. Koja to sila pokreće ljudsko srce? Da li je to elektromagnetna sila? Nije. Da li je gravitacijona sila? Nije. Da li je nuklearna? Taman posla. Slaba jaka? Taman posla. Dakle, to je neka sila, a mi moramo prihvatiti da smo i ograničeni u ovim fizičkim telima. Da i mi imamo svoje granice znanja i saznanja, odnosno saznanja i znanja kako hoćete. Da to jednostavno. Ali tamo gdje prestaje saznanje, taj proboj paradigme, je li, pa nastupa znanje i onaj vakum pokriva vera. Jer ljudska duša ne trpi vakum, ne trpi besmisao. Zato ja, iako ću evo predavati na temu demonologija i psihologija, zato što sam svoju doktorsku disertaciju pisao na tu temu. Naravno, magistarska tema je bila astronomija u kulturi, baš se Rimokatolička crkva eto zainteresovala za to i ti radovi su dostupni. Ja sam odlučio da ih
štampam kao knjige, tako da će biti dostupni širokim masama. Mene je to jako uzbudilo kada sam prvi put video da to zaista postoji. Čak je nedavno snimljen film Papin egzorcist po istinitom događaju, i ja sam bio u Vatikanu baš i u njihovim bibliotekama, i u početku sam se pitao zašto tamo stoji šišarka. Je to italijanski ili ovaj američki film? Ja to ne znam. Ne gledam filmove, samo su mi rekli pogledaj taj film. I ja sam čoveče rekao, ajde da ja baš malo istražim šta ta šišarka znači u Vatikanu. Ona je zapravo epifiza. Zapravo, ko ovlada ljudskim umovima, taj je ovladao svetom. Da, da, to je taj film. Jeste, da. Taj film je snimljen po istinitom događaju. Ali to je, verujem, našim slušateljima možda dosadno. Možda Russell. Bi oni želeli. Pa, da, Russell Crowe. Ja sam gledao da... El ovdje... Exorcista del Papa. Da. Claro que sí. Ja sam tada te zapitao šta ta šišarka znači. I zapravo epifiza izgleda kao šišarkica. I zovu je tako. I nazivaju je kraljicom svih štitnih, svih žlezdi duž čovjekovog fizičkog tela. A čovjek je duh, duša i telo. U raspravi sa pravoslavnim teolozima ne, kaže, samo je duh i telo. Pa nekad kažu duša i telo. Ali čovjek je zaista duh, duša i telo. To je potvrdio profesor dr. Vladeta Jerotić, koji je bio i profesor na Pravoslavnom bogoslovskom fakultetu u Beogradu, da je čovjek duh, duša i telo. I tu treba objasniti ljudima, zbog pojave, pa ne mogu reći duševnih bolesti, jer duševne bolesti ne postoje. Postoji samo pomračenje duše. A kakva to tama može pomračiti ljudsku dušu? To je ego. Po starim Jevrejima, na primjer. Pa su onda Englezi napisali ego, everybody's got on. Svi imamo ego. Ego uglavnom pomračuje ljudsku dušu na taj način što joj suflira, nisi postigla to i to, nisi završila fakultet, nemaš decu, nemaš radno mesto, vidi onoga tamo, izgradio je to i to. Ali zapravo, po svim duhovnim praksama, po svim duhovnim, ja se izvinjavam, po svim duhovnim praksama... Ništa se nije prekinulo, da znaš, ako si imao poziv, ništa, snimanje je nastavilo se. Da. Po svim duhovnim praksama čovjek ne treba sebe da poredi sa drugima, nego sa samim sobom kakav je bio juče, pre dva dana, pre dve godine, pre 10 godina. Jedino tako može duhovno napredovati. Depresija, anksiozni poremećaji, da ne idem dalje, schizofrenija i tako dalje, psihoze. To su sve, to je sve spektar pomračenja ljudske duše, koja je božanska iskra u ljudskom telu. To sam ja, to si ti, to je svako ko sluša. I sve je to posljedica nabubrelog ega. Da.
Da. I onda zašto je potrebna psihoterapija? Zašto je ta sugestologija toliko jaka? Ako znate koje reči treba da upotrebite. Na primjer, za klasičnu psihoterapiju, koliko ja znam, trebalo je od 2 do 4 godine gdje je čovjek govorio samo negativne stvari o sebi. Danas se to rešava za jedan dan. Čak je i autizam izlečen. Ali, meni je drago što se lekari, čak univerzitetski profesori medicinskih fakulteta, okreću ovim znanjima i što traže razgovore i uglavnom su u većini slučajeva rezultati dobri, ali ono što je, kad smo spomenuli egzorcizam, važno, jako je važno videti da li je zaista osoba zaposednuta ili je u pitanju pomračenje ega, odnosno kako bi to popularna psihijatrija rekla, anksioznost, depresija, manična schizofrenija i tako dalje. I tu je jako bitno napraviti razliku, jer snimke koje sam ja gledao ovdje u Srbiji, ni jedan snimak nije bio slučaj egzorcizma. Spomenut ću manastir Ostrog, gledao sam snimke sa manastira Ostrog, gledao sam iz mnogih crkava, gledao sam čak i iz Ruske pravoslavne crkve, ono nije bio ni jedan slučaj zaposednutosti. Ono je bila, što bismo jezikom psihijatrije nazvali, paranoidna schizofrenija, manična depresija. Ljudi vrište, to je sasvim normalno u takvim stanjima gde je potrebno sa osobom razgovarati. Znači, ta osoba je, kad ego pomrači ljudsku dušu, onda dolazi do... Znači, ta duša je već ovde i sada u stanju pakla, odnosno u paklu. Ta priča, evo, kao neko ko dobro poznaje Rimokatoličku crkvu, niko više ne veruje ni tamo da su raj i pakao neka mesta, pa čak i taj limbo, to je stanje. Raj i pakao su ovde i sada. To su stanja duše. Pa to i Hristos kaže. E sad, ta priča o raju i paklu je zaista došla iz Rimokatoličke crkve, sa zapada. Dante i njegovo pero, gde je opisao tamo razna mučenja i tako dalje. Naravno da raj i pakao počinju ovdje i sada, a raj, najlepše nešto što sam mi je moglo pasti na pamet o raju, šta je raj? Raj je gledanje licem u lice. Ako ja i ti možemo da lepo pričamo, a pakao je, kaže, nemogućnost gledanja drugog lica. To i Hristos kaže. Pa onda nastavlja, tamo je škrgu zuba iz veke tlanaca, pa nastavlja, tamo niko ni s kim ne priča. O tome se radi. A limbo stanje zaista postoji, ali to je duša koja je izašla iz tela i ne prihvata da je napustila telo. Ja ne bih govorio o smrti. Smrt je samo jedan prelazak kao i rođenje. I isto svi se pitamo gde mi to idemo posle ovoga života. Isto je pitanje gde smo bili pre ovoga života. To su
po meni dva ista pitanja koje može biti sliveno u jedno. O tome se radi sad. Na zanimljiviji deo. Misliš na eventualne predikcije šta da očekujemo u budućnosti? Znam da to čekate. Pa da, naročito publika, Srbija, Bosna, Hrvatska, Crna Gora, Balkan ceo, šta da očekujemo? Ja sam se samo jednom pojavio u javnosti, to jest u novinama. To može svako da proveri na Google, gdje sam rekao, ja mislim da je to bila 2018. ili 2019. godina, ne mogu se tačno setiti, kada su me pitali, svi astrolozi kažu da se na svakih 20 godina menjaju ciklusi i tako dalje. Sad možda nismo učili istu astrologiju, moguće. Ja sam tad rekao da 2020. godine neće biti. Da će to biti zapravo najgora godina od 90. I zaista te 2020. što možete pročitati tamo, kao da nije ni bilo. Bio je lockdown, COVID. I tu se već spremala priča sa Ukrajinom, samo što to niko nije baš primećivao, a tek Ukrajina, o tome ćemo posebno, jer zaslužuje zaista jedno opširnije objašnjenje. Srbija. Srbiju na jesen čeka zarazna bolest. Da, ja volim kratko i jasno. Zarazna bolest. Ja sad neću koristiti astrološku terminologiju. Da li se Pluton retrogradno vratio u Jarca? Pa još kada čujem sazvežđe Jarca, ne može Pluton biti u sazvežđu Jarca zato što su znaci tropskog zodijaka u raskoraku sa sazvežđima. I kad čujem neke astrologe da govore Saturn je u sazvežđu riba, nije Saturn u sazvežđu riba, nego u tropskom znaku riba. I to je nešto na čemu bi trebali malo poraditi, znate, a kamoli na predikcijama. E sad, kratko i jasno. Od Balkana do Irana, čitav taj drevni pojas postaje tektonski nestabilan. Tako da ćete, a mislim već je, gledat ćete i bit ćete svedoci zemljotresa u serijama. Srbiju, ovo dobro zapamtite, Srbiju na jesen čekaju poplave. Srbiju na jesen čekaju poplave. Ali isto tako, a jesen je već tu. Mislim da sam već neke gradove i video da su pod vodom, no nebitno. Biće zaista poplave i pojavit će se nova zarazna bolest na jesen. Odnosno, to je već tu, ali samo što neće biti nikakvih zatvaranja, niti nešto slično. Oni će pokušavati, ali ne, neće to biti cilj. Zato što ja sam često sa ljudima se raspravljao oko korone. Da li korona postoji ili ne postoji? Ljudi nije stvar u tome da li je prirodna ili veštačka. Pitanje je da li je ona stvarno tu. Odgovor je da, ona je bila među nama. Ministarka zdravlja Danica Grujičić. Kao informacija je bila među nama. Nisam te razumio. Kao informacija je bila među nama.
Pa dobar da, ili misliš da je bila fizički među nama? Pa bila je, da. Ali citirat ću sadašnju ministarku zdravlja, koja je kod Milomira Marića u emisiji Ćirilica izjavila ovim rečima: nikome ne može ubediti da je ovo prirodna pojava. Reč je o veštačkoj pojavi. Dakle, COVID jeste bio verovatno veštačka stvar. I do duše ja nisam imao COVID, nisam se vakcinisao, ali to je moja lična stvar, zato što sam ja vlasnik svoga tela i ja ne mogu nikome sugerisati da li će se pred tim nekim novim sojevima vakcinisati ili neće. To je pravo svakog. E sad, tu je nezgodno sa decom. Nezgodno je sa decom, ali s obzirom, Miloše, ono što smo pričali, da će sljedeća godina biti najgora godina od Drugog svjetskog rata. Znači, najgora godina od Drugog svjetskog rata. Godina velikih krvoprolića. Godina u kojoj pšenica neće rađati. Zapamtite dobro vi koji planirate. I zapišite to. Sljedeće godine pšenica neće rađati. A ne samo pšenica, po mom nekom viđenju, ništa neće rađati. Tako da, i onda sam se setio jednoga čovjeka koji nije više među nama, a uvek ga treba spomenuti, Dragoš Kalajić, u jednom razgovoru je izjavio: Srbi će opstati zahvaljujući siromaštvu. Ja to dugo nisam razumeo. O čemu se zapravo radi? Nemac nije navikao da nema struju dva dana. Nemac nije navikao da nema vodu 24 časa. Nemac nije navikao, pa ne samo Nemac, Švajcarac, Danac. Dakle, Evropa će nastradati. Zapamtite dobro. I ja se sad ne razumem u tu raketnu tehnologiju, pa mogu nekim svojim jezikom to objasniti. Evropu će gađati. Ali ne mnogo jakim nuklearnim glavama, nego verovatno nekim, kako oni to kažu, taktičkim, koje više imaju dejstvo po dubini nego po širini. Tako da će biti gađana i Nemačka, i Poljska, i Rumunija. A ono što bih ja voleo da se zabeleži i da ostane zabeleženo je to da će pravi nuklearni interkontinentalni rat biti 2030. godine. Ali da ni jedna raketa neće pasti na zemlje bivše Jugoslavije. Naravno, mi živimo u Srbiji, tako da mogu da kažem da eto, ni jedna raketa neće pasti na Srbiju. Koje godine si rekao da će biti taj pravi nuklearni rat? 2030. Dobro, i evo, samo da kažem za publiku i za one koji prate ovog tipa emisije i za one koji su skloni da nešto prijave ili da ugase, i za one koji mogu da ugase koji god video, ovo će biti objavljeno na drugim ovim portalima, na Ramblu, na Vimeu ili na nekom trećem portalu, tako da zamolio bih da ipak to ne ugase.
da sačekamo da pa da vidimo. vidimo. Ja se nadam da ti grešiš, ali ja po tonu tvom glasa ja vidim da ti veruješ u to zaista. I samo mogu da kažem, ono, nadam se da ovaj dečko greši, ali ono, eto, vidjet ćemo, pa svašta nešto nas je inače zadesilo u proteklih ovih godina. Da. Ukrajina, pogledajte, ima 2018. godine je objavljeno, ukucajte Mijeli Kakaljević, moj drug je snimao emisiju, zove se Luča Mikrokozma. On je mene pitao šta će biti sa Ukrajinom još tada. Kada nije krenula ovakva ofanziva. Ja sam rekao, Ukrajina će biti napadnuta i bit će podeljena. Zato što Rusi moraju da drže polovinu Ukrajine zbog prevencije nuklearnog napada. A sad kažem, da će Rusi ići do kraja. Meni je žao narod, jer u svakom ratu strada sirotinja. Pa tako i ovde kad bude nekih nemira, znamo kako je Vojvoda Mišić rekao da na sred Beograda treba podići spomenik srpskom seljaku i srpskom volu, zato što su svaki rat dobili, a na kraju isto završili. Srbija, može to bolno reći, u granicama u kojima je sada neće postojati. A daj Bože kakve će biti, kakve granice da očekujemo? Da. Pa ne znam da li to sme sad. Aha, da se dobro, da... dobro. Ti biraj pa ono, ne moraš da kažeš. Ovaj... Ne moraš, ne moraš. Ne bih. Dobro, dobro. Pa hvala ti puno, Milika. Šta ti kažem, evo samo je ovo da te pitam, jer ono, zanima me tvoje mišljenje, prosto otvara mi se to pitanje. Jovanova apokalipsa, vidiš, je istinita. Ja nisam verovao do pre godinu dana da se sve to namešta i da sve ide onako kako tamo piše. Kaže, kad Kinezi izbiju na blisk, kada žuti, odnosno Kinezi izbiju na Bliski istok. Eno, Kinezi već grade 6 traka autoputeva ka Bliskom istoku. Kinezi će zauzeti, ja mislim, za manje od godinu i po dana Bliski istok. Svet će biti podeljen na 10 unija, zapamtite to dobro. To je jako važno znati. Onda vulkani koji su dugo bili uspavani će se probuditi. Ja sam zabrinut za Vojvodinu zato što živim u Vojvodini. Kada sam tamo u tom intervju rekao da će se ovde pojaviti ludi vetrovi misleći na tornada i na led koji će biti velika šteta, tamo sam rekao, naoružavajte protivgradne stanice raketama. Međutim, meni su se smejali. I prvo je stradalo moje mesto, Baško Dobro Polje, i moja opština Vrbas. Led je bio veličine teniske loptice. Nebo je bilo zelene boje. Ja sam prvi put u životu video zeleno nebo. I imali smo, naravno, što će meteorolozi reći, trombu, ja ću slobodno reći tornado kategorije F2. I to će biti česte pojave u Vojvodini.
A ne samo u Vojvodini, nego od Slovenije, Hrvatske, pa sve do Vojvodine, odnosno Bačke. Reci mi, da li misliš da je to plod te ljudske veštačke, da li je to veštačka tvorevina ljudska ili je to prirodna tvorevina, priroda reaguje na ponašanje čoveka, tog nabubrelog ega, ili je to svakako prosto suđeno, pa čak i ako je veštačka tvorevina, sve ovo što si rekao, počev od tog grada, velikih kugli, tornada, čak i vulkanskih erupcija, zemljotresa, jel? Mnogi pričaju da sve to može da se izazove. Ljudi koje ja znam lično, a koji dobro poznaju rad Nikole Tesle, kao što je profesor doktor Goran Marjanović, profesor Velja Abramović i tako dalje, kažu da je to vrlo moguće izazvati. Jednu takvu mašinu. E, a da, a reci mi, da li... Bila je i 1930. Da li ovo što će se dešavati će biti veštački izazivano? A šta je tada bilo? Bila je velika svjetska depresija, je li tako? I kada dođe do zasićenja, grad iste veličine je zabeležen 1930. godine u Beogradu. Pa ne znam da li je tad postojao taj harp, kako ga zovu, koji sam ja zaista proučavao naučno. Harp je radarski sistem koji služi na Zemlji kada solarna magnetna oluja pogasi satelite. Služi kao radarski sistem da bi uspostavio kontakt sa svim podmornicama. Dakle, kada solarne magnetne oluje, koje su prirodne pojave, pogase sve satelite. I HARP emituje takozvane ELF talase. Znamo da su ti ELF talasi usmeravani na Severnu Koreju, kada su otkriveni oni podzemni tuneli za testiranje nuklearnih eksplozija i tako nešto. Amerikanci su iz satelita snimili te kanale uz pomoć sistema HR koji emituje i nabija talase čak do zemljinog jezgra, ima sposobnost. Međutim, postoji i sami naučnici koji se bave time, kažu da postoji nus pojava, a to je poremećaj klime u tom delu gde se upotrebe ti ELF talasi. Pa to je sad ko ova priča o 5G mreži. Ja mislim da smo mi još na 4G. Je li tako? Da. Da ćemo većinom, tek. Da. Bili smo i na 2G, i na 3G, i na 4G. Morat ćemo se navikavati i na 5G, sve mi se čini. Sljedeća godina, znači, ja bih voleo da se ljudi negde, ali ne mora čovjek biti astrolog, dovoljno je da upotrebite zdrav razum i da vidite kuda ovo ide. Dakle, meni je lako, ja sam monaški tip, ja mogu sa korom hleba da preživim dan, ali neko ko je megaloman neće moći, i taj će biti u velikom problemu. O tome se radi. I sljedeća godina, ono što je jako važno reći, da će ceo istok biti u plamenu 2024. I da će verovatno
ajde to sad kažem, verovatno doći do sukoba između Kine i Amerike. I to će se sve odvijati do 2030. godine. U tom vremenskom intervalu upotrebit će oni te neke raketice, pa će malo gađati Evropu. E, Evropska unija će se raspasti. To mogu da potpišem. Evropska unija će se raspasti. Međutim, zemlje u kojima se skladište američke rakete, znamo koje su to zemlje, da je to Poljska i Rumunija, će biti prve na udaru tih raketa srednjeg dometa, kako se to zove. Malo sam se pripremio. A onda, da li je ta priča o Antihristu zaista tačna? Jeste. Ja u to nisam verovao, iako sam studirao to, magistrirao, odbranio doktorsku disertaciju, ja u to stvarno nisam verovao, dok mi jedan episkop Srpske pravoslavne crkve nije protumačio meni razumljivim jezikom. Kada crvena aždaja izađe na Bliski istok, Kina već gradi 6 traka autoputeva ka Bliskom istoku i izaći će na Bliski istok. Doći će i kod nas. Zato što možda ja ne volim o našoj politici da pričam, koja svakako nije dobra. Mislim da je to nije dobra blaga reč, koja je katastrofalna. Da ovu prugu koju grade Kinezi ovde, Srbija neće biti u stanju da vrati taj kredit i da će im dati vlast nad tim delom. I još samo ostaje privatizacija dva preduzeća i to će se završiti. Tako da sad se treba one rimske držati. Domovina je tamo gde je dobro. A čovek, šta je čovek? Dobro, besmrtni jesmo, a mi moramo ići dalje. Međutim, šta ćemo mi svojim potomcima, vi koji imate decu, to je veliki podvig. Šta ostaviti generacijama koje dolaze? I ja opet kažem, rešenje je u onoj maksimi da je domovina tamo gde je dobro. O tome se radi. A da, svaki, ti preporučuješ ljudima? Pa svaki Rus, pa tu treba napisati vodič. Skoro pa vodič za godine koje dolaze. Meni jedino to pada na um. Svaki Rus, verujte, sanja da bude Amerikanac. A nama Srbima je stomak uvek bio na zapadu, a glava na jugu. Dobro, to je i zbog možda što su Rusi zaista potekli odavde. Nije bilo, to vam ja mogu potvrditi, koji sam imao pristup jednoj od najmoćnijih biblioteka na svetu. Srbiji nije bilo nikakvih seoba, nigde. A vidimo sad se to menja i da se ti udžbenici štampaju sa strane. Ali mi se dopada što su hrišćanske crkve ipak shvatile da moraju da sarađuju, jer metla koju su stvorili Jevreji da smaknu hrišćani ne je islam. I posljednja bitka će biti
između hrišćana i muslimana. Da. Već su o tome pričali na mom kanalu, da, da. Da, a što se tiče Ukrajine, taj rat će trajati još dugo. Do 2030. Osvojit će Rusi i Kijev i polovinu. Mislim, sad neki se tome raduju, neki ne. Ja to gledam drugačije zato što strada sirotinja. Žao mi je ukrajinski narod. I gde je tu američka pobeda zapravo? Što su naterali jedan isti narod da se ubija međusobno. To što neko veruje drugačije, na primjer, ja imam pet braće, svaki veruje različito, i šta sad mi nismo braća, mislim, ne razumem. Mislim da su i, ali novo doba. A to je termin koji je jednako satanizam. New Age, to je pokret. To je kao kada bismo rekli sutra je pokret. Pa, kao što su neki deci ukrali dug. Neću da ja ih spominjem. Tako neki su nam ukrali novo doba. Neki će nam ogaditi sutra, tako što će da nam ga ukradu. Pa onda imate razne sektologije, stručnjake. Ali što Hristos kaže, po delima njihovim poznaćete ih. Vi vidite da su ti ljudi deformisani, da su puni tih silikona, deformiteta, da ih zapravo jede taj ego, da im ego jede dušu, jer nisu uspeli, možda, ne možda, nego sigurno, nisu uspeli na tom svom nekom putu, pa su se razočarali i onda je astrologija New Age. Kako astrologija može biti New Age kada ni hrišćanske crkve nisu postojale kada je astrologija postojala? Ni judaizam kao takav nije postojao kada je astrologija postojala. Dakle, ona je prva religija i prva nauka. Prva merenja su vršili astrolozi. I ona nije geocentrična, to ni jedan astrolog nije rekao. Ona je čovekocentrična. Zato se uzimaju koordinate gde se čovek rađa. Pa kaže, za vas je sunčev sistem geocentričan. Ne. Za nas je sunčev sistem čovekocentričan. Da se čovek rađa na Veneri, bio bi venerocentričan. Ali se ne rađa na Veneri, rađa se na Zemlji. O tome se radi. I tako mnogo, ali isto moram spomenuti i napomenuti da se astrologija danas zloupotrebljava. Ovo danas što se pravi od astrologije je kao ono 90. godina i ja bih to strogo zabranio. Da se ja pitam, a međutim, pošto se ja ne pitam, to neće biti zabranjeno. Jako malo znanja, jako malo rada, jako malo sentimentalnosti, jako malo empatije. E, to je ono što fali. Ipak biti astrolog, to je biti i psiholog, biti i na neki način i drug, i prijatelj, i
što kažu, svakoj duši prići na golubijim nogama. Da. E sad, možemo raspravljati, ali nema potrebe o tome da li je astrologija nauka ili nije. Možemo reći i da jeste i da nije. Ali da li je onda matematika nauka? Nije. Zato što je izgubila kriterij postojanja. Ona ne može biti ontološka nauka. Fizika jest. Ali opet i ta fizika, čovjekov najglavniji problem je njegova želja za konačnosti. Dakle, imamo samo četiri fundamentalne sile i to je to. I svi fizičari se obrazuju u okviru tog kruga. Onda imate jednu diametralno suprotnu ludost gdje imate ljude koji ne vrše nikakva ispitivanja, a govore o nauci. Dakle, vrlo se dobro zna kako teče i kako se izvodi taj naučni metod, kako se vrši proboj paradigme. Naravno da ne postoji recept za naučno otkriće. To se ipak negde daje, kao što nijedan kompozitor nije rekao, sad ću da napišem neku kompoziciju, etidu ili nešto slično, nego je seo, pa je dobio inspiraciju. Nažalost, mnogi su koristili i narkotike. Tako da, neki moj zaključak, evo za kraj, pošto sam napisao ovdje da ne pričam dugo, pošto mi je to mana. 20. vek je bio vek atomske bombe, a 21. vek u koji smo tek ušli će biti vek proučavanja ljudske svesti. I nemojte da vas plaši ova veštačka inteligencija. Ipak će, uvek će čovjek morati time da operiše. Da. Da, Milika, ovo je jedan nevjerovatan intervju gdje moram da priznam da si me malo uplašio zato što sam vidio da zaista to iz dobre namere i to što pričaš, iako su te loše predikcije, istinite su, jer vidim da ti pričaš istinu, ono u šta 100% veruješ. Ako možeš, eto, samo za kraj, šta bi posavetao ljudima, da kupe kuću negde malo podalje od grada ili da imaju svoje placeve, da obrađuju malo sami zemlju, ali ili je džabe zato što ništa neće rađati. Pa da, negde si svojim pitanjem delimično i odgovorio na pitanje. Naravno, pošto sam ja sa sela i radio sam baštu, video sam da se pojavljuju raznorazne bube za koje su mi rekli na poljoprivrednom fakultetu, nemoj to nikom da pričaš, ali to je zaista došlo. Sad, to došlo znači verovatno ubačeno. Što se radi? Ovo je zaista jedan hibridni rat gdje je uključeno sve. Pa čak i, mogu slobodno reći, i magija. Vidi što nismo spominjali, široka je tema.
Šta ljudi da rade? Ja mislim da ljudi treba prvo da počnu da rade na svom duhovnom buđenju. A kako se to radi, možda će i to zvučiti malo mračno, baš kao i ova moja majica i ja, tako što se neće porediti sa drugima, nego sa sobom, kakvi su bili juče, pre godinu dana, pre 10 godina. Nužda zakon menja. I što kažu naši stari, bez nevolje nema bogomolje. To je tačno i ja sam primetio da naš narod u svim kriznim situacijama, u tragičnim situacijama, postaje ipak samilostan, empatičan, sve suprotno od onoga što je sada. Gde se čekaju sad nekakvi reality show programi ovde, što će izazvati veliki bes u narodu, i ovakav sistem u Srbiji može trajati maksimalno, hoćete da čujete do kada? Naravno. Do 25. marta sledeće godine. Ovakva vrsta sistema, jel? Ne govorimo o ovoj vlasti, govorimo o bilo kojoj vlasti koja je deo ovakvog sistema. Stvarno verujete da jedan čovjek može da vlada? To je nemoguće. Dakle, u svima nama koji živimo ovde je deo. Rekao si do 29. marta sledeće godine. 25. 25. marta, ok. 25. marta sledeće godine, do tada će ovaj sistem ili implodirati ili eksplodirati. Mada ja mislim da će pre ovo drugo eksplodirati, da će biti zaista siromaštvo, će se produbljivati, zakoni će biti nadevropski, primanja će biti afganistanska, tako da negde, što kažu, u Srbiji imaju neki proroci, tarabici, da li je tačno to da će Srbija stati pod jednu šljivu? Da. I ono što se vidi nakon tog rata interkontinentalnim raketama 2030. šta će biti nakon toga? Onda će svi, a tada će biti spaljene 2/3 šuma i tako dalje. Kaže, šta će onda biti? Pa kaže, onda će svi narodi reći, dosta nam je više svega, dosta nam je ratova, a svet je već podeljen na 10 unija u to vreme, i onda će reći, evo čovjeka koji vam donosi mir, i zaista 3 godine će vladati mir. Međutim, problem će nastati onda kada on kaže, ja sam vaš Bog. Znamo da je reka Eufrat presušila, Kinezi iz crvena aždaja izbija na Bliski istok, obnavlja se Solomonov hram i tako dalje. I kažu, kad on to kaže, to sam već čuo od nekih svetogorskih monaha, a i poklapa se sa svim mistici, sa viđenjima svih mistika, pa i sa astrologijom, da zaista kad on dođe, da će se 3 godine stvarno živeti lepo. I onda kad on kaže, ja sam Bog, kaže, kap kiše neće pasti na zemlju 1 mesec. I onda, kako stari zavet to, Bože, starozavetni
proroci će se pojaviti, Enoh i Ilija, to stoji u Jovanovoj apokalipsi ili otkrovenju, i oni će ga uništiti. To nisam još uspeo da dešifrujem, ali da stvari idu ovim tokom iz dana u dan, ja sam sve sigurniji. Naravno, ja sam se nadao da ovi ludi vetrovi neće biti ovde, recimo u mom Baškom polju, pa se dogodilo. Pa da 2020. neće biti takva, pa je ipak bila meni bar mnogo gora i svima oko mene. Ja mislim da je kao da nije bilo, kao da te godine nije ni bilo. O tome se radi. Ne trebamo da mrzimo jedini druge, jeli, ako je to moguće, biti hrišćani. Šta znači biti hrišćani? Svi mi tako lako sebe proglašavamo za hrišćane. Kaže, kada ti opali šamar na levi obraz, okrenu mu desni, pa kaže, o Isuse, kaže, koliko puta da oprostim? 7, 8, kaže, 7 puta 77. Da li je to moguće danas? Jako teško. I onda vidite što Njegoš kaže, a svi ljudi pakleni duhovi, vi vidite da je narod, da je kolektivno nesvesno ovoga naroda uzavrelo. I ono što ja sad mogu osjetiti je kao nekakvo zatišje pred buru. Zaista, bit ćete svedoci vremena epskih razmera. Epskih razmera. Ja nikad nisam ni pomislio, a kamoli poverovao, da ću ja biti savremenik tih dešavanja. Pa i vi. Ja to nisam verovao, ali očigledno da je to to. A dobro, ako treba neki smrt nastupi, to je na kraju krajeva samo jedna kapija za ulazak u drugu dimenziju i sa tom mišlju lakše se prelazi i prolazi samo iskušenje. Kažu, da li se treba plašiti smaka sveta? Smak sveta se ne dešava i neće se desiti nikada. Ja nisam rekao da će se desiti smak sveta, nego će se desiti rat interkontinentalnim nuklearnim raketama sa kontinenta na kontinent. To ne znači smak sveta. A znate šta je smak sveta? A koliko misliš da će čovečanstva biti uništeno? Pa dve trećine. Će stradati, jel? Da. Ali od posljedica. I ja nisam u tom smislu rekao, niti se može desiti smak sveta, ali to da. Smak sveta se zapravo desi na dnevnom nivou, pa sigurno onoliko puta koliko ljudi umre, jer je svaki čovek jedan svet i svaka žena je jedan svet. Ono što je jedan rekao, kaže, svet je stvaran samo kada ja jesam. Dakle, ta moja smrt je smak mog sveta. Pa čak i oni nesretnici što su bili po logorima, iako su umirali zajedno, svako od njih je ponaosob posebno prolazio kroz smrt sam, kroz kapiju smrti. Smrt je zapravo tačka u onoj osmici, smrt i rođenje.
Naravno, ali u tamo jednoj drugoj realnosti gde ne postoji vreme. O vremenu su svi govorili i ja sam dugo razmišljao o tome šta je vreme. Za mene je vreme redosled događaja u večnosti. Da li postoji vreme u tom smislu? Da. Čak i kad čovek ostane bez svog fizičkog tela, zašto bi se ja samo identifikovao sa svojim fizičkim telom koje će svakako ići u zemlju. Ali treba gajiti duh, dušu i fizičko telo. I to je ono kada duh, odnosno svesno ja i duša zarate, telo strada. To vam je od depresija, od... I zato je jedan veliki ruski pisac rekao, kaže, blago tebi ako ti svest u srcu boravi. I to je jako lepo rečeno, pa čak i kod Rusa sam to pitao, gde molitva prosta tu angela dosta, angeli i demoni postoje. Samo što bih ja tu malo doradio, postoje angeli, arhijangeli, postoje pali arhijangeli i angeli i postoje demoni. Ne postoje entiteti. Entitet je bezlična stvar. Kao kad kažu Bog je kvantno polje, a to je bezlična stvar. To je kao kada bih ja sada rekao a Bog je kao autoput. Da li taj bezlični mrtvi autoput može da stvori nas ovakve kakvi smo? Ne može. I tu sam se razdvojio od okultista koji su negirali te neke istine, očigledno su im smetale. Za mene je Bog ličnost, kao što smo i mi ličnosti. Samo ja bih to nekim metaforičkim jezikom objasnio, kao kada se val ili, kako se to kaže, talas digne od okeana, pa od tog talasa se dignu one kapljice i kaže vale, seti se da si more. E tako su te kapljice ljudske duše u telima. I po meni Petar II. Petrović Njegoš i njegovo delo Luča mikrokozma, to je najbolja duhovna knjiga koju sam, odnosno to je jedan ep, to je ne znam kako to da nazovem, nešto zaista po meni veće od pa čak i mnogih svetih knjiga, gde on tamo opisuje pesničkim jezikom ljudsku dušu, pa kaže: ako istok svjetlo sunce rađa, ako biće vriju u luče sjajne, ako zemlja priviđenja nije, duša ljudska jeste besamrtna, mi smo iskra u svetlu, u smrtnu prašinu, mi smo luča tamo obuzeta. To je Njegoš rekao. Sad možda ja nisam citirao dobro, ali najveće tajne mikrokosmosa i makrokosmosa je stavio u stih. I eto, možda bih tako završio sam. Milika, šta ti kažem, osim hvala puno na ovoj neobičnoj i neverovatnoj emisiji. Hvala ti puno, eto, na tvojoj iskrenosti i na tvojim upozorenjima.
Hvala svima na pažnji i ako ste ostali eto do ovog momenta, zapratite Profa podcast i Profa podcast 2 i ostale moje mreže koje će biti dole u opisu. Ako, pošto Milika neće da ne nastavlja sa radom, to jest ne da ne nastavlja, nego prosto time se više ne bavi. Pričat ćemo o stvarima koje budu želeli, nije nikakav problem. Hoćeš li da ostavim link tvog Facebooka ili... Može, da. Da, može, može. Eto, ali čisto eto, da zna publika, on se ne bavi time više sa klijentima, da, no, nego eto, čisto ovako da se popričate, da se duše, ajde, onako upoznaju. Hvala svima na pažnji, živi, zdravi bili. I neka vam kako svaka zvezda bude naklonjena. Možeš opet reći, izvini. Kažem, i neka vam svaka zvezda bude naklonjena. Tako je, živi, zdravi bili, kakva god iskušenja da dolaze, proći ćemo ih sa optimizmom i sa verom u to da, eto, nismo ovde slučajno, svako od nas je ovde iz nekog razloga došao i ako smo baš u ovom momentu ovde, a vremena su takva, to je onda jedna divna stvar. Znači da smo specijalne neke duše. Tako da, kao što rekoh, život ide dalje i idemo i mi dalje. Vidimo se u nekom od sledećih intervjua, zapratite moje kanale i sve najbolje. Pozdrav! Zdravo svima!